Zdrav društvo, dobrodošli na kanal The Balkan Kitchen i u moju kuhinju. Svi znate, ja sam već Danijela i da vam kažem samo par stvari, odnosno par reči o ovoj našoj torti koju ćemo danas da pravimo. Naučili smo svi da u 99% slučajeva torte pravimo tako što prvo ispečemo koru, pustimo koru da se ohladi, umeđu vremenu napravimo neki fil, uglavnom polovimo te kore na pola, jel? Pa onda filmujemo i na kraju pakujemo neku samu dekoraciju. Ova torta se malo razlikuje od svih tih ostalih iz prostog razloga što se prvo pravi, a onda se tako cela napravljena peče. Ovdje već vidite u principu neophodne namirnice koje su potrebne da se napravi i što se tiče same kore, sigurna sam da 90% toga, odnosno što se tiče same kore, imate sve u kući. Brašno, šećer, jaja, margarin, vanilin šećer, prašak za pecivo, nešto malo soli i ovdje vidite prazno čanče, nije prazno, ima jedna supena kašika najobičnijeg salatnog sirđeta. Na sve to će vam trebati još sama čokoladna glazura, znači treba će još nekih nešto malo margarina, nešto malo čokolade i jaja, a za sam fil će nam trebati belanca i orasi. Ukoliko koristite orahe, koristit ćete 300 grama, jer oni su masni, ali ukoliko koristite adekvatnu zamenu za orahe, kao što su pšenične klice, onda ćete koristiti 250 grama konkretno za ovaj recept, iz prostog razloga što su klice dosta suvlje od samih oraha i iz tog razloga će nam trebati nešto malo manje. E sad ja ne bi više mnogo pričala, ajte mi da pređemo na samu izradu ove torte. Kao što rekoh, za sam početak će nam trebati 3 žumanca i 2 čaše šećera. Čaše šećera su ove. Evo, pogledajte koja je to čaša, to je otprilike 2,75 tekućina unutra. Tako da ne možemo, recimo da staje 2,5 decilitra. To ćemo za početak da sjedinimo, a ovdje smo sa strane u pola čaše šećera odvojili 3 belanca. Sad ćemo sjediniti ovaj šećer i žumanca. Neće to biti ne znam kako dobro sjedinjeno, žumanca su mala, šećera ima dovoljno. I dodat ćemo u to još jedan vanilin šećer. I kad se malo onako sjedini, izvinjavam se na treskanju snimka, kad se to malo sjedini, dodat ćemo margarin unutra koji je bio na sobnoj temperaturi, pa ćemo da idemo dalje. Kad smo sjedinili ovako šećer i sama žumanca, evo čisto da vidite, to je, evo, kakva smesa. U to ćemo dodati i 200 grama margarina. Pustit ćemo da se dobro sjedini, pa idemo dalje. Kad se to sjedinilo, uzet ćemo ovako supenu kašiku sirćeta. Stavit ćemo prašak, jednu supenu kašiku praška za pecivo. Sve ćemo to ovako da promješamo. Istrešćemo unutra. Sipat ćemo nešto malo soli. Sasvim malo. I još ćemo malo promutiti da sjedinimo. Pa ćemo početi da dodajemo postepeno brašno. Dodavat ćemo brašno sve dok ne dobijemo kompaktno meko testo koje se s jedne strane ne lepi, a s druge strane dovoljno je čvrsto da može da se oblikuje. Društvo, kad smo mesili testo, je ovo na čemu pričam. Testo je meko, nežno, ne lepi se i može lepo da se oblikuje. Ovdje kamera ne hvata trenutak da pokušam to da pokažem. U mikseru je ovdje ona 3 belanca i pola čaše šećera. Dok mi radimo sa našim korama, pustit ćemo to belance da se lagano muti, ne treba to na nekoj preteranoj brzini. Ono nek se polako muti, a mi ćemo uzeti ovako podmazan kalup. Ja sam dole stavila pek papir, okolo je ulje
i brašno. I sve što je preostalo je da uzmemo jednu ovu našu koru, odnosno lopticu ovu našu, i da je ravnomerno rasporedimo preko kalupa. Pa kad rasporedimo preko kalupa, ovamo se balance muti, idemo dalje. Evo, društvo, kao što možete da vidite, balance se umutilo, ali ono retko. I ne može da bude, Bog zna kako, gusto, zato što nismo postepeno dodavali šećer, nego sve odjednom. Naprosto saspite orah ili pšenične klice unutra, dobro to promešajte. Evo ga. Sad već možete i da uključite rernu na nekih 200 stepeni da se greje. Ovo je čvrst fil koji se dobije. Pogledajte. Bez malo može da se oblikuje rukom koliko je čvrst. I sad ćemo uzeti otprilike pola tog fila i rasporedit ćemo preko ove naše kore. Ja ću stavljati malo po malo radi lakšeg premazivanja. Preko toga ćemo staviti koru, drugu polovinu fila, opet treću koru i na posletku u zagrajanu rernu da se ispeče nekih pola sata, bit će sasvim dovoljno. E sad, čisto da vam pokažem drugu koru. Da vidite kako izgleda. Znači, potpuno identična prvoj. E. Vidite kako ona lepo izgleda. Lepo, lepo se to razvlači. I, kažem, sad ćemo samo da raspodelimo ovaj fil. Evo vidite. Vrlo lako, prosto, jednostavno. Ništa ovo nije ni teško, ni komplikovano. Preko toga ide kora, preko kore druga polovina fila, opet kora i na pečenje. Evo, društvo, čisto da vidite, ovako izgleda naša tortica pre nego što je stavimo u rernu na pečenje. Kao što sam rekla, rerna je uključena na 200 stepeni, naša tortica ide u nju. Pa ćemo onda da idemo dalje. I evo, društvo, kao što vidite, naša tortica je gotova. Ja sam je ovako odmah okrenula. Sad ćemo da je izvadimo iz kalupa. Sve je to još uvek orelo. Evo, gledajte. Čas posla se ona vadi iz cele ove priče. Evo ga. Ostavit ćemo sad na trenutak da ona stane. I na takvu toplu, dok je još uvek topla, evo vidi se ovdje malo sa strane da je nešto malo uhvatila, ništa, ne beri brigu, pogledajte ovo, i evo ga, spadne to sve, evo, i dok je ona još topla, ovdje možete da vidite, ja mislim da kamera sad trenutno ne hvata, ali evo sad ćemo pokažemo. Ovdje imamo na pari margarin sa čokoladom. Ovdje imamo dva žumanca, a ovdje su dva belanca. Margarin i čokoladu ćemo istopimo i sjedinimo. Vidite i sami, ide to relativno brzo i lako. Belance ćemo da ulupamo, žumanca ćemo da razbijemo. Da sjedinimo sa ulupanim belancetom i onda ćemo na sve to da saspemo otopljenu čokoladu i margarin i da napravimo čokoladnu glazuru. I evo je, društvo, naša tortica je stala i sad ćemo lepo da uzmemo ovu našu čokoladnu glazuru koju smo napravili i samo ćemo je bukvalno polijemo. Može to malo ovako, ja ne znam, ne vidite od moje ruke, ali ovako ćemo. Pa ćemo to ovako prvo malo po sredini. Ono će da curka malo.
A vidite, pa ćemo se onda potrudimo i same krajeve da upakujemo, da bi ti krajevi imali svoj deo čokoladne glazure i da bi oni upili malo vlage i same glazure. Pa kad naša tortica stane, onda ćemo da vidimo i ta čuveni presak. I evo je društvo. Pošto je naša tortica nešto kratko odstojala, ja ne znam ni da li se stegla ova čokoladna glazura gore, ali to sam 100 puta već ponovio kroz videa, kad imate takve ukućene kao što ih imam ja, teško da može nešto da odstoji. S druge strane, nemojte mi zameriti, ja nisam pokazivala ovog puta samo pravljenje čokoladne glazure iz prostog razloga što ga već ima više puta na kanalu i onda nisam htjela da vas davim. I evo ga. Evo ga. Sad ćemo da vidimo taj čuveni presek, zlatni presek Danijeline kuhinje. Evo ga. Oho, pogledaj to. I diše i miriše. I vidjeli ste i sami. Vrlo lako, neobično pre svega, možete da napravite jednu vrlo zanimljivu torticu koja pleni pažnju na svim trpezama. Pa društvo, ukoliko vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. A ukoliko neko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi na načine koji su dati dole u opisu videa. Jedna napomena, žurirajte YouTube aplikaciju da biste dobijali obaveštenja kad postavim novi video. Društvo, prijatno vam bilo i uživajte.